Ćao svima, dobrodošli. Danas, kao što sam obećala u prethodnom videu, nam je posljednji video iz ovog serijala i ja ću da odgovorim na neka od, u stvari, na sva pitanja koja su ostala u vašim komentarima. Nadam se da ćemo sada stignemo, tako da mislim da ćemo odmah da krenemo. Ajde da ja to samo uključim. E sad ću ja da čitam vaše komentare. Znači, kaže Ana, da mogu promenila bih aspekt Sunce kvadrat Neptun. Pa u principu, taj aspekt, on donosi inspiraciju. Međutim, u momentima vrlo često se dešava da osobimo utisak da to što je ona želela, da ona mora toga da se odrekne. Jer Neptun je neki vid suočavanja sa nečim što je bila iluzija, sa nečim što baš i ne može da se pretoči u realnost. Tako da taj aspekt u stvari služi da shvatimo šta u mom životu mene ruši. Jer uvijek treba razmišljati, to je vaš Neptun. Znači, to je deo vaše ličnosti koji vi niste osvestili i koji u stvari ometa da vidite pravu sliku o sebi ili možda ta slika o sebi sprečava da vidimo nešto što je možda iluzorno, a što treba da vidimo u svom životu. Michelle kaže ovako: Draga Majo, kad bih mogla, definitivno bih preselila svoju Veneru iz 12. kuće, iako je u vagi, u 5. i 7. kuću. Pa, u principu, Venera koja je u toj 12. kući, većina ljudi ne želi da je tu Venera, osim ako ne radite u pozorištu ili se ne bavite tako nekim tajanstvenim poslovima koji se tiču Venere. Ali, Venera u 12. ona samo uči osobu da ljubav, znači ona je nije uvek dovoljna, treba još nešto, a tu je priča o tome kako da mi pronađemo ljubav u stvari kroz kontakt sa izvorom. Znači, Venera u 12. nije nikad dovoljna ako nemam taj kontakt sa izvorom, a to znači prepoznajem božansko u sebi. Ako ga ne prepoznam u sebi, tražit ću ga svuda i bit ću razočarana. Ovdje imamo Mars in konjunkcija Saturn, Sunce in konjunkcija Saturn. Pa, u principu, inkonjunkcije sa Saturnom, znači pošto imamo i Mars i Sunce, uvek govore o tome da osoba negde mora da nauči da preuzme odgovornost za ono što je smatrala da je možda tuđa odgovornost. Svi mi doživljavamo Saturn da to nema veze s nama i da to je nešto što nas blokira neko spolja. Ali znači, ovde je ključno da prepoznamo šta od onoga što ja želim, Sunce, da radim, Mars, ne mogu, zato što mi negde nedostaje jak unutrašnji autoritet. Znači, ovdje treba u stvari raditi na jačanju natalnog sunca. Kada je sunce jako, ono može da se u životu suoči sa svime. Idemo na sljedeće. E sad, Silvana kaže ovako: baš težak tranzit sade sati, meseci, Saturn u vodoliju u prvoj kući. Ok, znači vama se u stvari sade sati završava sad kad Saturn izađe iz znaka riba, znači 2026. Ali u principu ovo ne može da bude teže nego kad je zaista bio Saturn u Vodoliji, znači između 2020. i 2023. Ali u principu, Silvana, ako je to vama u prvoj kući i ne samo što ste vi imali, znači ako je Saturn i Mesec u Vodoliji, znači vi ste imali istovremeno kulminaciju sade sati, ali istovremeno i Saturnov povratak. Prva kuća uvek kaže: nešto ne radim za sebe. Negde sebi ne dajem slobodu da se izražavam. Negde nemam mogućnost da budem to što jesam. Znači, kada se te blokade poruše, niko ne treba vas da odobri da vi budete to što jeste. Znači, ovde je ključno da ja budem to što jesam. Kad sebi dam tu slobodu, čak ako to nekome deluje čudno i neobično, onda stvari kreću da se odblokiraju i onda ste vi apsolvirali sade sati. Tako da bit će sve to okej, Slivana, nema da brinete. Majo, koji savjet imate za izazovni Merkur? Moj je u 10. kući u Škorpiji. Kad je 10. kuća Škorpija, tu je arena gde se taj izazovni Merkur pokazuje, u principu vezana za posao. E sad, Silvana, vi ste više pitanja postavljali, ali u principu, znači ovo što ste pitali za Merkur 10. kući, zavisi šta se vama dešavalo za pomračenja. Znači, ako je bilo pomračenje tačno na 10. kući, znači opet je ista tema kao ovo što je Saturn u prvoj. Znači, negde lični integritet nije dovoljno snažan. Gordana kaže ovako: svoju dugogodišnju želju napokon ostvarujem, učim španski i usavršavam nemački jezik, za svaku pohvalu. U natalnom horoskopu mi je Neptun retrogradan i Kiron je retrogradan. Dobro, znači u principu i Neptun i Kiron kada su retrogradni, to je uvek ista tema. Znači sad samo je pitanje u kom znaku se sve to dešava. Znači u natalnoj karti mi uvek imamo teme. Znači jedna planeta, nešto što priča, to će biti naglašeno kroz neku drugu planetu. Tako da Kiron
i Neptun koji su retrogradni, to vam je u principu slična priča, ali tu je uvek ključno kako da u stvari naučim da komuniciram sa svojim nesvesnim. Tu uvek imamo jaku potrebu duše da nauči da komunicira sa nefizičkim, odnosno da nauči da pretoči svoju realnost u ono što je opipljivo. Sad vi ste napisali, učite španski, usavršavate nemački, vrlo često, znači kada imamo retrogradni Neptun i Kiron, sad zavisi naravno od znaka i kuće, ali ovde je velika potreba da to svoje iskustvo pretočim u svim jezicima, u svim formama i u principu da izrazim to što mi je na duši. Tako da uvek je za planetu koja je kao Neptun negde nebulozna i nevidljiva i nema formu i ne možemo da kažemo da je to samo jedna stvar. E sad, pošto imate retrogradni Neptun, znači bilo bi dobro da obratite pažnju kad su retrogradni tranziti Neptuna i da onda vodite dnevnik snova. To takođe može da bude dobro, ali u principu ovo što učite te strane jezike, vrlo verovatno da su to neki jezici gde je vaša komunikacija u prošlim životima bila baš vezana za te jezike i bilo bi dobro da idete u te krajeve i negde da osvestite tu priču, jer moguće, znači, pogotovo sad kad je Kiron u ovnu, znači, to jeste nemački i jeste vezano za Nemačku, tako da, što da ne. Krinka kaže ovako: sada trenutno prolazim kroz kvadrat Plutona na Suncu u Škorpiju u 12. kući. Kako da delujem u skladu sa onim što tranzit traži od mene? Pošto je kvadrat Plutona na Suncu u Škorpiji, to znači da vi imate kvadrat sa vašim vladarom. Znači, to je prilično bitan tranzit. E sad, ta 12. kuća je, moram konačno shvatim, koja je moja najdublja motivacija. Znači, zašto ja nešto radim? Zašto ja idem da se vidim s nekom osobom? Zašto sam u nekoj vezi? Zašto želim neki posao? Zašto sam to rekla? Zašto sam se ovako obukla? Znači, ovde je vreme da se suočimo, jer je taj kvadrat, znači, uvek neko suočavanje, bukvalno sa situacijama koje su podrivale autentičnost i gde smo sklanjali sebe. U 12. kući uvek neka tajna, znači uvek nešto skrivam. E sad, ako je već taj kvadrat sa Plutonom, to znači ja nešto moram konačno da krenem da komuniciram i vrlo verovatno da ako to ne budete radili da će se dešavati znači neka eksterna situacija koja će vama u stvari znači bit će verovatno neprijatna da bi još više vas naterala da vi izađete iz te 12. kuće. Znači Pluton koji je sad u kvadratu, on traži da izađem, a to znači moram da preskočim neki zid. E sad taj zid 12. pa do kuće u kojoj je tranzitni Pluton, to je uvek zid između nesvesnog i svesnog ponašanja i manifestacije u sadašnjem životu. Tako da ovo može da bude jako transformativan tranzit i možda je ovo jedan od onako pet najznačajnijih tranzita u vašem životu. Moj Merkur je na 4. stepenu lava, a sunce na 6. 11. kuća. Nije retrogradan, ali je spaljen, ako sam dobro razumela. Ok, znači, ako je Merkur na 4. stepenu lava, znači vi sada prolazite opoziciju sa Plutonom, što znači da se menja potpuno stav o tome kako vidim sebe, jer naravno da kad je Merkur u lavu, da on je vezan i za vaše natalno sunce u kom god je znaku. E sad, Jelena, ja sam primetila da vi puno imate komentara skoro za svaki video i to jeste u stvari čitava priča da počinjem sebe, znači Merkur istražujem, učim o sebi u znaku lava, počinjem sebe da istražujem kroz astrologiju, jer je Pluton u opoziciji i verovatno je to znači neka ta priča kako ste vi došli do mog kanala, tako da ovde je ključno da vi učite da spoznate sebe. Tako da ovde u stvari tema je spoznati sebe. Moja Venera u ribama na 8. stepenu, Saturn je sada u konjunkciji, da li možete obraditi tu temu, pitanje 11. kuće, znači to već imate. Imate takođe video Saturn u 11. kući, ali znači to smo prošli u nekim od ovih prethodnih videa da je odgovaram na pitanja, tako da to. E sad, Ljupka kaže da li se računa slabo sunce ako je u opoziciji sa Neptunom. Znači, to da li je sunce slabo, to nema veze sa aspektima. Znači, vi možete imati izazovne aspekte, da ste se rodili sa izazovnim aspektima. Vi možete da imate super aspekte, znači to da li je sunce slabo nema veze sa aspektima. Takođe, vi možete da se rodite sa super aspektima, da postoje periodi, znači vi sad postavljate ovo pitanje, možda je u ovom trenutku vaše sunce slabo, ali da ono nije stalno slabo i da je to neka njegova karakteristika. Znači ono što je važno kod astrologije, nemojte doživljavati nikad kao nešto što je nepromenljivo i što je tako kako je. Znači vaše sunce je živo sunce i jako dobra vežba je da svaki dan, znači kad ustanete, malo pogledate u sunce i da nekad gledate izlazak, zalazak sunca, jer sunce uvijek ima neke posebne boje i nijanse.
sad, Ljupka, vi isto imate posebne boje i nijanse. I ako se negde osjećate, jer razlog za svako pitanje je uvek zato što negde postoji osjećaj, da, možda je moje sunce slabo, ali znači, ako postoji takav osjećaj, onda vrlo verovatno bi trebalo da radimo nešto da ga ojačamo. Jer Neptun je, ne mogu da se dobro izrazim, a Sunce, ono želi da bude vidljivo. I baš želi da se izrazi. Dosta vas je pitalo kako da uplate za, znači, taj prvi, drugi nivo. Znači, to sve pratite na YouTube-u, imate opciju pored subscribe, ima join. I onda kod join imate opciju prvi i drugi nivo. I znači to ništa ne ide preko mene, ide preko YouTube-a, tako da zaista ne znam koji su sledeći koraci, ali jednostavno je i puno vas je već uplatilo, tako da je vrlo jednostavno što se tiče i membershipa i Phoenix Risinga. E sad, vežbe za opoziciju Sunca, da li istaka kvadrat za Sunce? U principu, znači, radit ćemo u Phoenix Risingu detaljno za te sve aspekte, ali trenutno imate već na kanalu, znači u sklopu Phoenix Risinga, već sam objavila, znači set vežbi uopšte za Sunce. Jer prvo moramo da ojačamo Sunce da bi mi mogli uopšte da radimo u nekom kvadratu. Znači možda to ovako da posmatrate. Kad ste prehlađeni, prvo treba da popravite svoj imunitet da bi ojačali, e onda ćete da idete u teretanu. Znači to tako izgleda. Tako da prvo radimo na Suncu, kad se ta energija i snaga poveća, onda možemo da radimo na aspektima. Jer aspekti su problem, zato što nema dovoljno energije u Suncu. Znači, jako Sunce se bori sa svakim aspektom. I znate da Sunce sija, znači koji god oblak da ga je preprečio i vi kad ste u podrumu, Sunce isto sija. Hvala Maju, moja Venera u blizancima, Merkur u ribama, nervozni prsti, ogulila sam zidove. Da bi nanovo prefarbala, staro ga napravim novo. Pa, apsolutno to jeste priča sa Merkurom u ribama. Znači, Merkur u ribama je daću život nečemu što je mrtvo, što nema boje. Znači, ovo je bukvalno za vas terapija i fenomenalno je što ste našli način to da sada pogotovo radite, zato što ako je Merkur u ribama, znači vi verovatno u ovom trenutku prolazite da Saturn ima konjukciju sa ribama i to jeste moment kada treba nešto učinimo da bude u boljem stanju, da transformišemo, da damo neke nove boje, da osvežimo. Znači, tako da, Anjuška, ovo što ste napisali je fenomenalno jer osjećate da nešto treba da se radi, jer pogotovo jer je Venera u blizancima, znači Merkur je svakako vladar, ali ono što je takođe bitno, znači sada imamo taj tranzit Venere u ribama, tako da pronađite one velike mandale pa da ih bojite ili da crtate svoje mandale ili bilo šta da pravite rukama, znači to može da bude neki kolaž koji ćete da napravite i koji će da bude onako neka slika u vašoj sobi. E sad, takođe, pošto ćemo imati Mars, pogotovo tokom aprila, će to biti onako jako naglašeno, Mars će biti u znaku riba, tako da samo pazite da se negde ne povredite, zato što nekada, zato što je Venera u blizancima, sad zavisi, jel, ona svakako ima kvadrat sa svojim vladarom, tako da ovde samo treba malo više voditi računa da se ne povredimo u svemu tome ili da ne napravimo neku štetu. Krenemo nešto da radimo, pa onda nešto uništimo. Znači, e sad, Duška kaže ovako, videla sam da mi ove godine, tačno na moj rođendan, dolazi Saturn u ribama na moj natalni mesec. Tačno na taj stepen, egzaktna konjukcija. To me malo plaši. Ok, mesec je Saturn na istom stepenu na rođendan. Ok, znači, u principu to jeste moment kulminacije Sade Satija. I prirodno je ovo što osjećate da vas plaši, zato što Saturn je strah. Kada on dolazi na mesec, to je kao ona slika roditelja koji dolazi, a dete je nešto, ne znam, slomilo, razbilo, šta god, i sad dete se plaše. Znači, trebalo bi se vratiti u period kada je Saturn bio već na vaše mesece, jer Duška, vi ovo ne prolazite prvi put. Znači, ovo je nešto što ste već prošli i vi već imate u sebi neke alate kako da to prođete. Tako da nije loše, znači, oduzmite 29 godina kada je taj tranzit već bio i negde razmislite šta mi se tada desilo, šta sam tada naučila, šta tada nisam mogla da radim. Ali sad sam zrelija, sad sam mudrija i šta sad mogu da uradim drugačije? Jer strah u stvari je vezan za prošlost. To je taj neki duh prošlosti koji još uvek postoji. Ali treba gledati Saturn mesec, to je nešto što prolazi. Znači sad je prilika da ono što me tišti, što me plaši, što me boli, da otpustim. Jer je u ribama. Tako da nađete filmove, muziku da vas onako podstakne na plakanje i bit će to sve okej. Okay. Ali svakako ako je to za vaš rođendan, znači imat ćete to u solaru, tako da će to ipak obeležiti, znači, jedan deo sledeće godine. E sad, sledeće pitanje kaže, znači ovde imamo Venera i Merkur u Ovnu u kvadratu sa Saturnom.
Venera u principu ne voli baš da bude u ovnu, osim ako se ne bavi nekim sportom, ako nije dosta fizički aktivna, ali kad je u kvadratu sa Saturnom, ona osjeća neku blokadu da se izrazi. Tako da, ovde bi trebalo naći neki ventil verbalni, znači da li kroz neko pisanje, da li kroz neki posao, znači opet zavisi u kojoj kući, ali negde ćemo moći tu energiju da kanališemo, jer ako se ne kanališe energija Venere i Merkura, onda dođe do te neke frustracije. Tako da ovde je problem frustriranost. I primetila sam da ovaj aspekt, kada je u pitanju neki partnerski odnos, da vrlo često da osoba ima utisak da ona nešto želi, ali ne može. Jednostavno kao da se našla u nekoj blokadi i sad ona bi recimo da bude u nekoj vezi, ali istovremeno ne može jer ima neki izazovni posao. Znači nekad je utisak da osoba jedno želi, ali to što je realnost pokazuje ne može. Tako da ovde je neki vid frustracije i blokade i trebalo bi raditi na tome, a znači to je zbog Merkura ovno moguće, znači da naučim da kanališem možda baš kroz mantre, kroz neke intenzivne dinamične meditacije, znači to može da bude način da na tome radite. Sledeće pitanje, možete li objasniti situaciju u kojoj osoba nema neki određeni horoskopski znak? Znači, mi svi imamo sve znake, nemoguće da nemamo. Znači, svi ste napravljeni od različitog procenta energije svakog znaka. Znači, kod nekoga jako naglašen neki znak, kod nekoga neki znak jako malo naglašen, znači procentualno, ali nemoguće da nemate neki znak. Vi samo možda nemate planetu u tom znaku. Ali kada bi dodali fiksne zvezde, kada bi dodali asteroide, kada bi dodali srednje tačke, znači vaša natalna karta bi bila prepuna. Zamislite to kao na neki švedski sto gde je gomilu jela i sad vi ne znate ono što prvo da dohvatite, vi ne znate šta da uzmete. Znači, vaša natalna karta je prepuna. E sad, da bismo mi nešto mogli da analiziramo, moramo prvo da rasklonimo sve. Tako da uvek je najbolje prvo se baviti sunce, mesec, podznak. Znači, kad to savladam, a većini ljudi treba ceo život da savlada zaista tu energiju, da nauči s njom da radi. Zaista, znači ako žele da razumeju sebe i u tome vam u stvari pomažu tranziti. Ok, Milena kaže ovako, za mene otkriće vaša teorija o polaritetima. To nije moja teorija, to postoji znači, u evolutivnoj astrologiji, znači ima knjige o tome, tako da može da se nauči. Ali kako nahraniti Veneru u Škorpiji na kraju devete kuće, to je skoro na MC-u? Pa, mora da se nahrani kroz posao gde ćemo moći 100% da kanališemo svoju energiju. Znači da to bude posao da kažem ej, znači ima da izginem za ovaj posao jer sam ovo ja i to me menja, to me transformiše. Znači ima vas koji svaki moj video odgledate i vi primetite kada ja pričam o nekom aspektu da se ja promenim, da ja onako odmah budem energična, zato što u stvari svaki aspekt ima neku energiju. Znači Venera koja je Škorpiji na vrhu desete, znači skoro na MC-u, ona mora da se izrazi, jer to je najizraženiji deo natalne karte. Znači, trebalo bi gledati kako je hranim, tako što sam vidljiva, tako što ljudi znaju šta mene pokreće, jer ja dajem svoju energiju u to. Tako da nađite takav posao. Nekad se naravno desi da se zaljubimo, znači u nekog koji je u tom fazonu, zato što to nas privlači, jel to nam je Venera, ali u principu to su vaše planete. Znači, vama je odgovornost da vi to u sebi aktivirate i to je prelepo. Ja obožavam Veneru u Škorpiji. Znači, to mi je jedino žao što nemam u životu, ali dobro, ajde, možda u nekom sledećem me potrefi ta Venera u Škorpiji. E sad, Mira kaže, rad na sebi, a kad prestaje? Da se malo odmorim i od sebi i od rada. Pa ne može da se odmorite od rada na sebi. Znači, čak i kada ne radimo na sebi, nešto se dešava, zato što podsvest uvek nešto pokušava da nam pokaže. I taj rad na sebi, on u principu nikada nije zamoran. Znači, kada mi radimo na sebi i to nas zamara, to znači, Miro, da nešto radimo što nam ne treba. Znači, to nam ne koristi. To bi bilo kao neka hrana koju jedemo, ne osjećamo se nakon nje nahranjeno. Tako da možda da ne posmatrate to kao rad na sebi, već kao način života. Znači, meni je recimo vežbanje, te neke energetske stvari koje radim, crtanje, pisanje, pevanje, ples, ta neka igra, zabava, ta neka moja kreativnost, meni je to sastavni deo života. Ja to ne posmatram kao neki rad ili kao sad ću ja, ne znam, da radim na sebi. To sam ja. Znači, ja u principu negde imam taj stav, to mene čini da sam ja ja, ja bez toga ne mogu. Tako da možete da posmatrate taj rad na sebi na taj način i da nađete nešto što vama prija. Znači ja imam tehnike koje, naravno sam učila na raznim nekim edukacijama, ali imam tehnike koje sam ja izmislila. To meni odgovara i meni to prija i to nisu tehnike koje sad kao mislim da neko možda drugi, ja ću naravno uvek kad je
takva situacija da predložim ako mislim da bi nešto sa vama odrezonovalo, ali to je neki moj osjećaj kako se moja energija menja, ali rad na sebi takođe podrazumeva šta mi u ovom trenutku odgovara. Možda ja vežbam svaki dan ili idem u teretanu ili šta god, ali moja konstitucija, moj energetski sklop, moja astro energija, ona na te vežbe ne reaguje. Znači, meni treba nešto drugo, treba mi nešto potpuno drugačije, znači nešto što podrazumeva da moja duša će da nađe ventil, da će da nađe taj neki outlet. Tako da možda vi radite na sebi na način na koji vaša duša to, ona ne reaguje na tu vibraciju. To je ono kao kad pustimo neku pesmu, ali ta pesma ništa u nama ne izazove. Geografičarka kaže Saturn nas uči i Maja nas uči. Pa jeste, ja sam diplomirani profesor, pa onda... Ali meni je Saturn vladar treće kuće komunikacije, tako da ja definitivno imam taj pristup učitelja, ali ja istovremeno, znači, učim i sa svima vama i svi vi meni pomažete takođe da učim, zato što smo ovde svi zajedno u ovome. Astro Detox je vaš kanal, znači nije samo moj, ja ga samo uređujem, ali, znači, vi ste ovde ključni, bez vas to ništa ne bi postojalo. E sad, Biljana kaže, meni su sve planete u natalu u promenljivim znacima. Šta god imamo u natalnoj karti, znači ona se vremenom menja, kao kad recimo idete da uradite krvnu sliku i sad to je vaša krv, znači to ste vi. Ali parametri se menjaju i vi nekad imate nečeg malo više, nekad malo manje, negde ispadnete iz te neke ravnoteže, onih optimalnih vrednosti. Isto tako i vaša natalna karta. Znači vi imate planete u promenljivim znacima. Ali takođe imamo tranzite, ali tranziti oni uvek unose nešto što mi nemamo. Znači, poenta je tranzita da nam pomogne da mi pređemo na neki sledeći nivo. Znači, da idemo ka nečemu što možda u ovom trenutku nemamo i da naučimo da razvijemo to u sebi. Tako da, definitivno imamo tranzite kada su planete u fiksnim znacima, znači to je ovo kroz Pluton, kroz Uran, kroz Jupiter i naravno u kardinalnim. To bi bili recimo čvorovi, znači vi svakako kroz tranzite učite da razvijete nešto što u svojoj natalnoj karti nemate u tolikoj meri, tako da u ovom slučaju, znači kada imamo naglašeno da su baš sve planete u promenljivim znacima, onda je ključno da radimo sa tranzitima. Znači ovde će tranziti nešto značajno u vašem životu da manifestuju, jer u principu nekad je mnogo intenzivnija energija natalne karte i ona sama nekako pokušava da se održi i opire se tranzitima, a imamo natalne karte koje su vrlo promenljive, znači vrlo reaktivne, i onda one uče kako da sa tranzitima kreiraju nešto što je potrebno. Jer svako od nas drugačije reaguje na tranzite. Lisa kaže ovako, da li je kraj marta 2021. bio kvadrat Venere-Saturn, jer mi je Venera u blizancima? Nije, ne. Zato što da bi vi imali kvadrat Saturna na vašu Veneru, znači vama je Venera u blizancima, što znači da taj kvadrat je jedino bio moguć, znači on je ili da se sada dešava, tačnije od marta 2023. odnosno do kraja tranzita Saturna u ribama do 2026. Znači, bit će period, zavisi od toga koji vam je stepen Venere, znači to niste napisali, ali u tom trenutku je taj tranzit. Međutim, e sad, ti prelomi ruke, znači, to nema veze u vašem slučaju sa tim, zato što jedna stvar u astrologiji, različiti tranziti i aspekti mogu istu stvar da predstavljaju. To vam je isto kao ono kad kažemo 2 plus 3 je 5, 1 plus 4 je 5 i 15 manje 10 je 5, znači u astrologiji istu stvar možemo dobiti kroz razne kombinacije astroloških faktora. Ali, znači, vi ili sada već prolazite, ili ste prošli, znači, ako je, recimo, vaša Venera do 10. stepena, vi ste taj tranzit sad prošli i završili ste Venera kvadrat Saturn u poslednjih, znači, od prošlog marta do ovog. Ali, možda vas to očekuje, znači, ako je Venera na nekim kasnijim stepenima, onda to ima veze sa tim. Međutim, svakako, ako je vaša Venera u blizancima, ono što ste vi imali je Venera kvadrat Neptun, Lisa. Tako da, Venera kvadrat Neptun je nekada da se dešava da osoba mora da se isceli. A način da se isceli je da se prvo, nažalost, nešto u njenom telu, znači da je pokazuje da negde mora nešto da pusti. Jer prelom ruke, znači uvek vezan za naše mišljenje i za stavove, Neptun u ribama ovde pokušava da promeni stav koji imamo u vezi sa ljubavlju, nekom vezom, nekim odnosom. Tako da ovde je ključna promena i razlog zašto se ovo sve desilo sa vama, nažalost. Znači, nekada ako smo previše rigidni, jer Venera u blizancima, ona mora da bude promenljiva. Ako nije, ako se recimo usmeri na jednog partnera, opet zavisi kakve aspekte ima vaša natalna Venera, onda se nekada dešavaju ti prelomi, jer prelomi su uvek na metafizičkom nivou pokazatelj nekog prekida
koji nismo drugačije mogli da uradimo i telo je odreagovalo. Ili, takođe, pošto je to vaša Venera, odnosno lom ruke, a to bi bio prekid u energetskom polju na meridijanu, onda ono što se dešava je da to je način da osoba osvesti negde nisam sa sobom konektovana. Ti neki kablovi kod mene nisu umreženi i zato nema konekcije i ja doživljavam nešto što je bolno i što je loše, ali nadam se da ste se oporavili i da ste dobro. E sad, Duška pita, prolazim aspekt tranzitnog urana u biku na mom natalnom mesecu u biku. Duži period jer na 19. stepenu jeste ta konjunkcija, imali smo i 2023. tokom proleća, imamo je bukvalno sada, znači skoro pod jesen, ali ona se sad u martu završava. Znači nikad više uran neće, znači tek za 84 godine, ali znači on neće ponovo doći na taj stepen i vi na neki način to sada završavate. Inače je Saturn u biku 8 stepeni, Venera 0 stepena bika, Sunce u ovom. Imala sam prelazak urana preko mog sunca pre 10 godina. Dobro, ok. Znači, ono što je ovde sada ključno, Duška, da li imate pomračenje sada na vašem suncu? Znači, sad je ovde ključna priča, jer je severni čvor u ovnu. Znači, ovde se ne radi toliko u uranu u biku, znači, to je konjunkcija sa mesecom je, moram da krenem da na neki autentičniji način ispoljavam sebe. I nije slučajno zašto ste vi našli moj kanal, i znači, vi zaista skoro, ja mislim, ispod svakog videa da ste ostavili neki komentar i hvala vam na tome. To je neki način kako vi pokušavate da komunicirate, zato što mesec je ono što ja osjećam, a uran je online komunikacija, astrologija i ja to želim javno sada da ispoljim. Tako da ovo jeste jedan od ventila i verujem da vam astrologija dosta pomaga sada kada prolazite ovaj tranzit. Ali, Duško, ono što je za vas bitno, znači vi sada prolazite u stvari da ti čvorovi u nekom momentu, znači opet zavisi na kom stepenu je vaše natalno sunce, ali ovde je ključno da čvorovi, odnosno severni čvor će imati konjunkciju sa suncem i da li Kiron ima konjunkciju sa suncem. Znači, to su neke priče za vas sada bitne. Uran je završio svoje, znači šta je trebalo da se desi, desilo se i moguće da ćete vi sada malo onako da se osjećate lakše, ali znači trebalo bi videti kako ja treba, ne samo autentičnije, znači to sam naučila mesec uran, da instinktivno osjećam potrebe duše, ali sada je ključna priča šta ja u stvari treba asertivnije da saopštavam drugim ljudima. Znači, asertivno ponašanje ovdje kod vas sad bitno. I evo, stigli smo do posljednjih pitanja. Kaže, bez dobrih čakri nema dobrih planeta. Da, nema. Zašto? Zato što svaka čakra je energija. Znači, vi svaku čakru možete povezati s nekom planetom. Naprimjer, treća čakra bi bio sunce. Četvrta čakra bi bio mesec. E sad, ako je sunce u energiji te treće čakre, to znači da se ono na neki način kupa ili napaja tom energijom. Energizuje se. To je taj neki recharging koji se dešava. E sad, radi se o tome. Ako energija nije kvalitetna, to utiče na sunce. I sunce je moglo da bude super aspektovano, ali ta energija krene njega da kvari. Znači, gledajte to kao kad se vi negde povežete s nekim društvom koje nije baš najbolje i nije baš dobro za vas, pa ono krene vas malo da kvari. Ako imate jaku volju, jaku snagu, jaku energiju, na vas takvi ljudi ne mogu da utiču i vi nećete nići u takvo društvo koje nije dobro za vas. Tako da, kvalitet čakri, i hvala Bogu da je tako, nam pomaže. Kvalitet čakri je nešto što stalno se menja. Čakre, znači, one su fluidne, one su žive, kao što dišete, kao što ste vi svaki dan drugačiji. I kad se pogledate u ogledalo, vi svaki dan drugačije izgledate, se nešto menja. Tako da, ono što je ovde ključno, da kad radim na nekoj čakri, ja tako radim i na suncu. Zato postoje te energetske vežbe u membershipu da radite na čakrama. I ponekad mi treba da više radim na nekoj čakri, zato što istovremeno ako je neki tranzit planete, čakra će da odreaguje ako nema dovoljno energije. Ako ima dovoljno energije, gledajte to kao automobil koji može da pređe preko neke rupe ili može da prođe kroz neku vodu i sve će biti u redu. Ali ako automobil nije dobar, onda će da dođe do blokade. Tako da ne bi dolazilo do tih blokada, važno je da čistite tu svoju energiju. Znači, kao što jedete, spavate, kupate se, pospremate stan, šta god, znači čišćenje čakri jeste nešto što treba da bude standard. Ovo je bilo sve za danas i ovo je bilo sve iz serijala Odgovaram na pitanja. Jako mi je bilo zabavno, jako sam uživala sa vama, puno toga sam naučila, ovo je bio i za mene neki izazov. Nadam se da ćemo se još družiti ovako, znači da se vidimo i da komuniciramo. Pišite mi da li želite u stvari tako nešto, pa da vidimo šta bi to moglo da bude, zato što sad je došlo neko novo doba i tako da napišite mi kakve imate ideje, kakve videe bi vi voljeli. Ali eto, to je to. Želim vam divno
Pa da, želim vam stvarno divno pomračenje. Da, pomračenje može biti divno, zato što znači, on je u vagi, mislim, stvarno može da bude divno ako izaberemo taj put ljubavi, znači tome sve imate, tome sam pričala, imate video i gde su pomračenja direktno, jel, u kojoj kući, tako da to možete da pogledate. To je sve za danas, divan dan vam želim i eto, čujemo se uskoro, zapratite moj kanal i lajkujte obavezno moj video i podelite ga sa nekim za koga mislite da upravo ovakva astrologija može da mu promeni život, jer u stvari astrologija i astrodetoks može da vam promeni život. Vidimo se uskoro i šaljem vam veliki zagrljaj i veliki pozdrav. Ćao!